Dobro večer, gledajte Pressing, televizija N1 prošle nedelje u okviru specijalnog programa prenosila više panela sa Koponik Biznis foruma. Bila je to prilika da u našem programu vidimo ključne ministre i ljude iz vlade, uključujući premijera, i njihove stavove, ideje i politike u vezi sa budućnošću ekonomije Srbije. Večeras imamo priliku da ove ideje i ekonomsku stvarnost vidimo iz jednog drugog ugla. To je naravno samo jedna od tema, a govorit ćemo i o brojnim drugim, od S-marka do kopiranih ili prepisanih doktorata. Moja gošća je večeras profesorka Ekonomskog fakulteta u Beogradu i članica Centra za liberalne studije Danica Popović. Gospođo Popović, dobro večer, hvala na tome što ste večeras sa gledalcima televizije N1. Dobro večer. Niste bili na forumu, već godinama zapravo ne idete. Koliko ste ga pratili i kakve su vaše impresije bile u Ekonomskom forumu? To je skup politički, na kome dođu ministri da obaveste, dakle, stručnu javnost šta nameravaju da rade. Na raspravama koje se tamo vode nisam nikad primetila neki zavidan nivo znanja, ni zavidan nivo ideja, tako da jesam pratila, da li sam nešto novo čula, ne. Baš ništa? Pa ništa. Dobro. Jedna od vrućih tema ovih dana je, da sad ne idemo mnogo okolo, Železara Smederevo. Ne znam zapravo, mislio sam da možda krenemo od toga, da li znate, ali ste čuli onaj vic čuveni kako je nastala Železara Smederevo? Grožđe. Jeste, da. Možda da kažemo za naše gledalce. Ajte vi, da. Aha, ja ili vi? Bolje vi. Ja, dobro. Dakle, kaže legenda da je Josip Broz Tito prolazio smederevskim krajem i pitao šta ovde raste dobro. Oni su rekli grožđe, onda je on rekao gvožđe, odmah pravite železaru. Naravno, ovo je samo legenda i vic. Ono što jeste istina jeste da je ona odmah bila neprofitabilna, koliko se ja sećam, i da su sve železare na nivou, odnosno u staroj Jugoslaviji, propale. Bilo ih je, mislim, 10 ili 11, uključujući onu u Slavonskom Brodu, u Zenici itd. Da se možemo oko toga složiti? Da je to bila promašena investicija od početka? Sve investicije su promašene u ekonomskom smislu kada su u minusu. Ponekad je promašena ekonomska investicija dobra politička kada je socijalizam, recimo, u pitanju, kada vi hoćete da budete samodovoljni, što je ideja socijalizma, mi ćemo sve sami da proizvodimo, bez obzira koliko košta. I ako vi imate takvo političko opredeljenje, vi ga plaćate time što finansirate te gubitke. Ja sam mislila da smo se mi rešili socijalizma, ali očigledno nismo. Mi i dalje želimo da imamo našu železaru, šta košta da košta. Niko je ne želi. Dakle, u ovom trenutku niko ne želi da je kupi, da to tako kažem. Upravo je završen konkurs za menadžment železare. Prema onome što je procurilo u javnosti, ima oko 5, recimo, prijavljenih kandidata. Dva među njima, zapravo jedan je S-mark, drugi je njihov partner sa kojim se sude sada. Šta uopšte mislite sada o toj soluciji, o ovom konceptu upravljanja železarom bez vlasništva? Prvo što mislim jeste da ako tu US Steel nije uspeo kao neko ko to najbolje radi na svetu, teško da će bilo ko drugi uspeti to da izvuče na plus. Znate, kad je najbolji procenio da to ne može, ako Đoković ne može na tom terenu da igra, pa gde ja da izađem na taj teren? Tako da je to sve propalo u startu. A propalo je iz jednog ključnog razloga koji ja znam još iz nekih užasno davnih godina kada smo radili projekat za tadašnje MKS. I delegacija Svetske banke onda nam objasnila da su tri uslova da železara može dobro da radi. Ili da imaš najbolji gvožđ, jako kvalitetnu rudu gvožđa, ili jako kvalitetan ugalj, ili fantastičnu tehnologiju. Recimo, Japan ima samo tehnologiju, nema ni jednu ni drugu. Mi niti smo imali išta od ta tri, niti možemo da imamo. Dok je US Steel, dakle, neka ogromna firma tu bila, bile su šanse da dođe ta, ne broj jedan tehnologija, ali nešto što se napušta u drugim granama, pa da dođe ovde, što bi bilo mnogo bolje, što se nije desilo. Bez finansija ja ne vidim da će bilo ko na kugli zemaljskoj to moći da pokrene, nažalost. A gde onda vidite motivaciju ovih kompanija koje su se javile da upravljaju železarom? Je li to sporno za vas? Pa ne. Za sada tu postoje rezerve rude, postoje još neke rezerve, znači to može nešto da se obrne. Na kratke staze. Na kratke staze i toliko će oni da ostanu. A sad, šta ostalo imaju od motiva,
to mi je isto možda pitanje neko u glavi posredno. Da li je to samo taj razlog, to ne znam. Ali ovo sigurno znam da će taj prvi deo da... Niste vi usamljeni u tome i druge vaše kolege, ekonomisti i profesori, smatraju da Železaru ne treba održavati u životu jer je to po njihovoj proceni nemoguće. Ova vlada je nasledila Železaru od prethodne, ali šta biste rekli ljudima koji su tamo zaposleni? Radi se o 5000 ljudi, o 5000 porodica od kojih živi gotovo čitava Borska regija. Naravno da je uvek važan taj socijalni moment u zemljama u tranziciji. Naravno, veoma je važan i o tome se jako mora voditi računa. Ali mi moramo da shvatimo da postoji ekonomija i postoji društvo. Dakle, ona zemlja koja želi da bude uspešna, ona u ekonomskom domenu radi racionalno. A društvo kroz poreze i raspodelu tog novca pravi neku socijalnu pravdu, socijalni mir ili kako već ko voli da nazove. Dakle, ne možeš ti da imaš firme koje su gubitaši i da to bude pravda. Pravda je, u ekonomiji nema pravde, kao što u hirurgiji nema pravde. Dakle, je li pravedno da meni operišu žuč? Besmisleno pitanje. Ne, to, kao i ekonomija, je li pravedno da Železara se zatvori? Pa besmisleno je pitanje. To moraš da uradiš ukoliko ne možeš da je održavaš. Ali da li... Aha, izvolite. US Steel je imao predlog i evo teme za N1 za istraživačko novinarstvo. Kada su odlazili, oni su ponudili našoj vladi 30 miliona dolara za zatvaranje, za, dakle, kako oni to kažu, za ta sva postrojenja da se zaštite i još 20 miliona dolara za otpremnine. To je bila prva ponuda koju je US Steel dao našoj vladi kada su rešili da odu. Ono što ja znam, a što je tema za koje treba istražiti, jeste da su oni rekli nemojte još da odete, molim vas, evo još malo je do izbora i da je to onda preraslo da smo umjesto tih 50 miliona dolara dobili 1 dolar. Dakle, toliko bi koštalo, to hoću da kažem, informacije da je potrebno 20 miliona dolara za otpremnine. Šta bi ljudi tamo, tih 5000 ljudi, moglo da uradi? Vi ste inače podržali to gašenje Železare i onda ste rekli bolje da vlada tih 120 miliona koliko godišnje košta u subvencijama ili Železara da ljudima i onda će nešto napraviti od svog života. Pa napravit će kao što je Kragujevac napravio. Ista je potpuno priča bila sa Zastavom. Šta Zastava pa hrani ceo kraj? Prva priča te vrste je bila u Čačku sa Slobodom. Sloboda pa hrani ceo Čačak. I šta se desilo kada je Milošević iz nekog razloga političkog, jer je bio ljut na, ne znam tačno kog, na Velju Ilića, pa da, kada je zatvorio Slobodu. I šta se desilo? Čačak je postao grad sa najviše malih preduzetnika. Zato što postoji nešto što se zove biologija. Dakle, ne mogu, ja ako sam ostala bez posla, sad da sedim, nego onda sebi tražim posao. Ono što je potrebno je da se napravi taj ambijent. Ono što tim ljudima treba je neka nada, a ne to da ću sada da tavorim do sledećeg esmarka, do sledećeg ovoga ili ono. To je tek bedno. Mi smo ovaj razgovor sa vama promovisali sa pitanjem da li će nas Železara istopiti. To je u stvari metafora. Naravno, neće nas Železara istopiti. Ali da li mogu u metaforičnom smislu da nas istope sve te subvencije koje se daju ne samo Železari, Železnici, ko zna kome. Radi se o stotinama miliona evra godišnje koje građani plaćaju. Jeste. Na sreću sada idemo kroz taj sporazum o pridruživanju koji to ukida. Dakle, to će sada biti nemoguće. I zbog toga je cela ova, dakle, ujdurma sa Železarom i toliko vike i povike oko toga, upravo zato što više ne sme država da daje subvencije, zbog toga što bi ta firma onda bila veštački konkurentna u odnosu na druge. Ako želiš u Evropu, ti toga moraš da se odrekneš. I to je jedna velika sreća što imamo MMF, što imamo Evropu i te druge koje umjesto nas prave te reforme. Tako da to neće ni moći. Vi ste profesorka univerziteta, vaše kolege u srednjim i osnovnim školama već mesecima štrajkuju, to je druga vruća tema na kojoj bih volio da se zadržimo koji minut. Sada već mesecima. Đaci imaju skraćene časove od 30 minuta zbog štrajka sindikata prosvete. Kakav je vaš odnos prema ovom štrajku? Ja stvarno mislim da je situacija sa obe strane krajnje neozbiljna, ali naravno da je vlast uvek kriva za sve, kao što je mama kriva za dete, a ne dete šta radi mama. Dakle, onaj ko je nadređen, to jednostavno
nije smeo i nije mogao da dozvoli. Postoji hiljadu načina da se takva stvar reši. Prosveta ima užasno mnogo problema. Jedan od velikih problema u našoj prosveti, naročito u osnovnim školama, je prevelik broj zaposlenih. To su ljudi koji su primljeni kada su škole imale po 8 odeljenja ili 10 u prvom osnovne pa do gore, a sad imaju 4 odeljenja. Dakle, a sam taj kadar je ostao. Ali profesori i nastavnici za to sigurno nisu krivi. Pa znate šta, niko nije kriv ni za šta, ali ako se okolnosti promene, vi morate da reagujete. Ne radi se o tome ko je kriv, da mi opet teramo pravdu, nego da vidimo kako će šta sistem da prilagodiš na ovim okolnostima. To u Srbiji, to se pričalo, pa JAT je imao isti broj zaposlenih kao u staroj Jugoslaviji. E, pa nisu oni krivi. Pa naravno da oni nisu krivi, ali da li ti hoćeš da imaš firmu ili hoćeš da imaš zološke... Jel' tako? Ne može... Ured, imaju li prosvetni radnici pravo da budu izuzetak od smanjivanja plate i penzija? I da li će ovo, kao što tvrdi ministarka Udovički, biti rešeno platnim razredima? Ma ja u te platne razrede ne verujem, ali kad ih vidim možda ću da poverujem, ali ne verujem da ću ni tada. Ali da li imaju pravo? Pa naravno da nemaju, pa svi smo građani. Dakle, ako svi plaćamo jeftiniju struju zbog toga što se struja subvencioniše, ako svi imamo pogodnosti koje država plaća na razne načine, e pa izvinite, kad dođe vreme minusa, onda svi moramo da učestvujemo u njegovom pokrivanju. Zvao se ti profesor, lekar, ne znam zašto je veterinar neplemenito zanimanje. U redu, ali hajde sad samo da vam poređam neke činjenice. Dakle, prvo umanjenje plata prosvetnih radnika. Dobro. Bilo je umanjenje koje je bilo, ako se ja ne varam, negdje između 10 i 13% zbog novog obračuna minulog rada. Zatim je vlada skinula 10% prosvetnim radnicima, a sada se najavljuje i dodatnih x% kazne za one koje štrajkuju. Pa to je podsticaj. To je jedina stvar koju ja podržavam. Dakle, čak i da sam u tim... To je podsticaj. Hoćeš da štrajkuješ, evo ti manja plata. Dakle, pokaži jednom da svoje uverenja hoćeš i da platiš. Zašto da ne? To je jedna ozbiljna igra. Ozbiljni štrajkovi u svetu se zasnivaju na dve vrlo jake strane koje ulažu mnogo i koje rizikuju mnogo. Dakle, ajde, ako hoće da se igraju ozbiljno, nek se igraju ozbiljno. Ja sam vrlo za to. Kad već pominjemo smanjenje plate i penzija, da vas malo fokusiram na jednu od najfrekventnijih reči koja se koristi u našem javnom svetu u poslednjih meseci, to su reforme. Gde je Srbija danas između reformi i populizma? Kakva je vaša procena? Pa, moja procena je da mi u reforme nismo uopšte ušli. Dakle, ja od reformi sam videla Zakon o radu, koji je dobar, odnosno bolji od mnogo čega drugog u ovoj zemlji. Ima mana, ali recimo da kažemo dobar je. Taj je zakon, sem njega, ništa drugo nije urađeno. Glavni problemi nisu rešeni. Dakle, ako ti hoćeš, mi imamo stabilizaciju, dakle, mi imamo te mere odricanja, to je nešto drugo. Znači, ti kad ideš na operaciju, tebe prvo sterilišu, tako, pa posle toga ide operacija. Sad, ovaj jedan deo smo uradili, smanjujemo dug, ovaj drugi reforme ne. Postoji, ako postoji đavo, onda postoji jedan glogokolac i jedno đavolovo srce. I to je ta reforma. A to srce, to je partijska država. Partijska privreda. To takao niko nije. A to dok se ne takne, dakle, ovo drugo je kozmetika. Šta konkretno podrazumevate pod tim partijska privreda? Dakle, podrazumevam da sva javna preduzeća i sva državna preduzeća vode kadrovi koji su iz vladajuće stranke, ukoliko je nivo Republike u pitanju, odnosno na lokalu vladajuća stranka dozvoljava opoziciji da ima neke firme kojima rukovodi, ne bi li svi oni zajedno u tandemu izvlačili novac i tako finansirali svoje stranke. Dakle, opozicija nikad neće ostati bez dinara, nego će je držati na malom novcu vladajuća stranka, ako se baš zameri puno, mogu to da im uzmu, tako da je to jedan divan kanal preko koga i njih kontrolišu, a i svi divno žive, a i ta opozicija sutra kad dođe na vlast nastavit će to isto da radi. Dakle, to je jedan začarani krug koji niko nije razbio, koji je svako pojačavao. Svako sledeći koji je došao na vlast samo je tu partijsku državu jačao.
I to je ključ svih priča. To dok ne uradite, evo ja gledam ove moje studente, niko od njih, pitala sam ih danas, veruje li neko da će dobiti posao, a da nema vezu? Pa kako je to moguće? Dakle, zar ništa kvalifikacije ne znači? Zar ništa ne znači odlično znanje? Zar ništa ne znači sposobnost? Ništa ne znači. Da vas vratim sad nastavnicima u štrajku. Da li onda njihov štrajk ima više smisla? Zato što novac dele sa partijskim kadrovima koji su možda ušli u državu pre 6 meseci, godinu dana, 2 godine, 3 godine. Da li je možda bilo pravednije da se krene od smanjenja javnog sektora pa da se tako štedi, a ne da se linearno smanjuju plate? Linearno, moralo je da dođe do linearnog smanjenja. Vaše procene da je moralo da bi se stabilizovala financija. Pa ne samo da je moralo, nego je na taj način ušteđeno, odnosno odrekli smo se veoma malog dela. Koliko je urađeno, to je nedovoljno. Ono što pokazuju procene da neće 2017. Da se zaustave, da se zaustavi ovaj proces odricanja, već će morati i 2018. Sigurno da bude godina odricanja ako se ovako radi, zato što nisu dovoljno smanjili. Rekli su 1 milion penzionera oslobađamo. To je veoma plemenito. Ali to nije ekonomija, mi to nemamo čime da platimo. Pošto to nismo uradili, naravno i to ulazi u dug i dug raste i vi ste i dalje u problemu. Koliko sam razumeo na biznis forumu na Kopaoniku, dakle ovaj nivo štednje će ostati ovakav ukoliko prihodi budu rasli. Ukoliko prihodi ne budu rasli, biće neophodne nove mere štednje. Pa naravno. Pa koje te mere mogu biti? Mere za povećanje prihoda, oni su dve, oni računaju na dve mere. Jedna je smanjenje sive ekonomije, što neće se desiti nikada. I drugo je, pa kako će da se desi? Pa kako kad vi nemate legalni ambijent? Vi nemate osnovno što nemate je pravosuđe. Dakle, vi ne možete svoja prava na sudu da odbranite u kratkom roku, što je neophodno. Ako to ne možete, pa idemo u sivu ekonomiju. Znači, ako nisi ni počeo reformu sudstva, ništa tu nije urađeno i ti kažeš smanjit ćeš sivu ekonomiju, to je jedna lepa želja. Ja ne vidim nijedan način da se to uradi. Drugi način da se povećaju prihodi javnih preduzeća, što se opet neće desiti, pošto se taj novac odliva u partijske kase. A povećanje PDV-a, povećanje naplate poreza, rast privrede i tako dalje. Mislite da će biti povećanje PDV-a? PDV-a će morati da bude za najmanje 3-4% da bismo izgurali godinu koliko toliko smanjili taj deficit na 6%, što bi bilo neophodno da uradimo. Ako vas razumem, vi ste prilično sigurni da ćemo vrlo brzo, dakle u narednih nekoliko meseci, imati povećanje PDV-a, jer govorite o 2015. Trebalo bi. Dakle, ono što vam ja govorim kao lekar, tebi sad treba da se da antibiotik. Sad ti ako neće da ga primiš, neće da ga primiš, ali ono što računi pokazuju je da na ovom stanju prihoda da i na ovom stanju ne plaćanja i velike sive ekonomije, da će to biti verovatno neophodno. Hvala. Pred nama je rubrika X-Ray. Znam da znate šta je to. 5 kratkih pitanja i kratki odgovori. Da ili se ne, ako je moguće. Ako nije, onda što kraći. Treba li Srbiju uvesti euro? Ne. Ne? Ne. Da li verujete da se Srbija može promeniti relativno brzo? Ne. Da li biste nekada ušli u vladu? Ne. Da li Srbija treba da proda Telekom? Da. Zbog čega? Zbog toga što je to jedini način da ta firma dobije dovoljno kapitala i dovoljno dobar menadžment da bi postala svetska firma. Ona na ovaj način, kao jedna partijska firma, kao i ostale, tuneluje pare, finansira šta god hoćete da finansira, to se stalno odliva i od toga nikad neće biti ništa. Preduslov za to je naravno da se nađe ozbiljan kupac i da mu se zacrtaju veoma čvrsti okviri u kojima sme da deluje. Mađarska je tako uradila, dobila dobar Telekom, Češka nije, dobila je loš. Iskustva postoje, samo neko da to primeni. Ovo je bilo prvo da u rubrici X-Re. Evo još jedno pitanje posljednjeg. Da li je reforma potrebna i univerzitetu? O, da. Hvala vam puno.
Diabetonus, dla prevencije i lečenja saharnava dijabeta. Da li bi voleo da gledaš TV program 3 dana unazad za džabe? Jedinstvena prilika da probaš SBB usluge besplatno bez obaveze 2 meseca. Pozovi odmah 19900 i oseti razliku. A za one koji se odmah odluče, prva 4 meseca po samo 1 dinar. Knjiga koja nastavlja tamo gde je stao kultni roman Nož. Svedočanstvo o smrti Jugoslavije, o starim i novim mržnjama, novim zločinima i zločincima. Isusovi memoari, Vuk Drašković i Vaša laguna. U knjižarama i na kioscima. Probujte tonus buločki s pasolnuham. Danica Popović, profesorka ekonomskog fakulteta u Beogradu i članica Centra za liberalne studije, gošća Presinga. Gospođo Popović, malo čas ste pomenuli opoziciju. Hajde ponešto i o njima da kažemo. Verujem da ste videli ovu informaciju o formiranju vlade u senci koju inicira Demokratska stranka. Kako vam izgleda taj politički projekat? Projekat vlade u senci je jedna legitimna institucija. Međutim, pogledala sam i sastav te vlade i tu ima i nekih ljudi koje veoma cenim. Ministra privrede, koga pominju, ne poznajem, nikad nisam čula, što ništa ne znači ni dobro ni loše. Ali mislim da to apsolutno nikakve veze nema kada vi imate dvojicu vođa Demokratske stranke koji su pobornici Sirize, Levice, koji su kao neki ogranak Jula u svojim nastupima, dakle i to onog ideološkog dela Jula, ne mislim sada na one poštene privrednike tipa Željka Mitrovića ili Milena Beke, ostale koji su dakle u Julu bili iz nekih drugih razloga, nego baš ovi ideolozi, jasno. Ono što oni izjavljuju kada lider te opozicije kaže ja sam protiv svega što ova vlada radi, dakle ti si protiv MMF-a, ti si protiv svega, šta onda bilo koji član te vlade u senci može da uradi ili znači? Dakle, na neki način je to sve obesmišljeno sa najvišeg nivoa, kao i u Srbiji. A kako vam inače izgleda ta klackalica u kojoj s jedne strane stižu optužbe da je sve što je loše danas rezultat prethodne vlade ili prethodnih vlada, a s druge strane da je opet toliko dovoljno vremena prošlo da je besmisleno da se ova vlada do te mere poziva na sve promašaje prethodne, da je prosto smešno. Mislim, sad si uznosi citate. Pa to stvarno izgleda ono kod dvoje dece koje se gađaju kamenju. Sad ja ću tebe, a ti ćeš mene. Dakle, ja bi im poručala da oni nama izgledaju toliko i jedni i drugi sa takvim izjavama toliko nedoraslo tim funkcijama na kojima jesu. Oni su tu da nama objasne šta je dobro, šta planiraju ako su vlast ili šta bi oni uradili ako su opozicija, šta bi uradili, kako, da pohvale vladu ako je odlično nešto uradili i da kažu da li ja mogu 100 puta bolje, jeste to dobro i onda će to da liči na neku vladu. Za sada to izgleda kao dečiji vrtić, to nije meni tako izgleda. Vez dana je lex specialis koji se bavi eksproprijacijom zemljišta u glavnom gradu za svrhu izgradnje Beograda na vodi. Premijer je pre neki dan rekao da nisu probijeni rokovi jer jednostavno još nema ni ugovora. Međutim, mi smo svedoci da se bez ugovora, dakle, donosi lex specialis, vrši eksproprijacija, bit će vršena. Koliko smisla ima donositi zakon i planirati eksproprijaciju ako već nema ugovora, kao što premijer kaže? Pa, nekako bi moralo i premijer bi morao zbog ličnog kredibiliteta jednom da počne od tačke 1 pa tačka 2 pa tačka 3 i da nam to ponavlja stalno. Evo, rekao sam, tad je bila tačka 1 pa je tačka 2, tačka 3. Ovo sada izgleda, on proglašava da je nešto urađeno što nije, ubeđuje nas u stvari koje su nemoguće ili koje se nisu desile i onda to stvarno nas na neki način obeshrabruje da se bavimo politikom. Što najveći deo ljudi uradi, ne sluša više.
Neki dan smo čuli od premijera da je uklonjeno 78% objekata za izgradnju Beograda na vodi. Ono što nismo čuli jeste da je samo 20% eksproprisano, a da je 80% pa to... zemljišta tek treba zapravo da bude. Pa da. Koliko, imajući u vidu sve zamršene pravne statuse i vlasništva, koliko mislite da je to realno u suštini, uprkos, ajde da pođemo i od toga da postoji jaka politička volja da se... Ja mislim da je to realnije nego bilo šta drugo, zato što ovdje ne postoji pravosuđe. Dakle, ovdje će sudije da izdaju ono što treba i da se donese presuda koja treba i papir da se potpiše koji treba, zato što nije pravna država. Ja mislim da to nikakav problem nije, ali da je to najveći problem Srbije, što to nije problem. Ono što Srbija treba da bude je pravna država gdje su sud i državni službenici, oni koji su najčasniji, koji nose zemlju. To može. Ako su to uspjeli da urade, jedna Slovačka, jedna Jermenija. Dakle, zemlje koje zaista ne možemo da cenimo po bilo čemu, da su bolji od nas, mislim. Pa zašto to ne može Srbija? To je problem. Svaki papir će biti potpisan, ne brinite. Kad bude rečeno da treba da bude potpisan. A da li su druge države potpisivale te čuvene međudržavne ugovore koji isključuju konkurenciju, tendere i tako dalje? Mi imamo iskustvo međudržavnog ugovora sa Rusijom. Da. Evo sad imamo međudržavni ugovor sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima, jeste, koji daje taj komfor da se ne mora poštovati neka teška i komplikovana procedura tendera i tako dalje. Koliko su oni štetni? Premijer kaže, nađite mi vi druge koji će biti bolji pa ćemo ići sa njima. To je jako štetno, zato što ono što je Srbiji potrebno jeste ambijent. Dakle, slobodno poslovanje za sve. Da li si ti iz Kine ili si došao s Marsa ili si došao iz Paraćina ili sa Voždovca, to je apsolutno svejedno. Svako ko zadovoljava uslove može da radi, zarađuje i da bude sudom zaštićen. Vi kada toliko jednog partnera forsirate, vi ste time napravili korist određenu i 5000 puta veću štetu, zato što ste time eliminisali sve ostale koji bi da je ambijent dobar ovdje došli. Oni sad neće doći i nećete ih nikad vidjeti. I onda će naravno sutra slikati. To kaže, pa dobro, ja sam makar toga doveo. Ma ne, nisi ti toga doveo, nego sad ću ti uslikam koga si sve oterao. To je problem Srbije. Problem Srbije je što niko ovdje ne može da posluje, a da nije povezan sa partijama. To je problem. Ili sa vlašću, ili kao ti Emirati i svi ostali koji rade direktno u uličnim pregovorima, što ne kažem ja da je to. A šta vidite ovdje kao hitno? Vidite uopšte bilo šta hitno, razlog za hitnost, jer se lex specialis donosi. Znamo zašto je lex specialis. Zato što se ne može ekspropisati imovina privatna u svrhu izgradnje turističkih i ugostiteljskih objekata. Već samo infrastrukturnih velikih objekata važnih za državu i tako dalje. Ali šta je hitno? U svakoj normalnoj zemlji to ništa ne bi bilo hitno i ne bi se dešavalo. I drugo, postojala bi neka pravna struka koja bi rekla to ne može, nešto može, nešto ne može, i da bi se otvorila neka debata i koja bi, kao što se u Nemačkoj radi u drugim zemljama, korigovala stavove premijera. Dakle, premijeri će uvek da se vode politikom. Nema veze koja zemlja je u pitanju. Nešto što njima trenutno izgleda fantastično. Ja verujem da to njima iskreno izgleda fantastično. I onda dođe struka iza, koja je veoma cenjena za razliku od ovde, koja će njima reći, e pa neće moći. I oni onda naravno saviju rep i poslušaju struku zato što u ozbiljnim zemljama to tako ide. Malo čas ste rekli da sam ja na mjestu premijera. Pre izvjesnog vremena tu šansu imao je i Tony Blair, bivši britanski premijer, koji je našem premijeru i ministrima koji su prisustvovali toj edukaciji rekao šta bi on radio da je na njihovo mjesto kad su u pitanju komunikacije. Ko zna šta još, jer to je bilo prekriveno neke velom tajne. Kakav je vaš pogled na ovaj neobičan susret, imajući u vidu kontroverznost Tonija Blaira i to šta građani Srbije misle posebno od 1999. godine, kada je bio jedan od lidera NATO bombardovanja Srbije i Crne Gore? Pa ja upravo to mislim, da u ovom svetu ima toliko savjetnika bivših premijera da je mogao da nađe bilo kog drugoga, ne baš njega, dakle, koji bi mu na isti način to rekli. Da li je to neki drugi politički dil koji se sprovodi pa nama prikazuju kroz ovo, ja to naravno ne znam.
Vola bi da to jeste, iskreno rečeno, a ne da je to baš lični izbor. Šta može takva osoba da preporuči? Pa to može svaki stručan PR koji je radio bilo kom premijeru ovog sveta. To je zanat. Znači, ništa taj Blair ne zna što ne zna neki drugi savjetnik premijera. Zanat je, tako se govori, tako se izlazi, tako se ovo organizuje. Dakle, kao i svaki zanat. Jednostavno za poznavaoce. Ili jednostavno da se prenese. Ne znam, ne vidim svrhu, ali to je moje mišljenje. Ja vidite nešto sporno u tome što je dosta, da se jednostavno magli ili prekriven taj deal. Vlada kaže nisu platili građani Srbije iz budžeta, platili su Arapi, Ujedinjeni Arapski Emirati. Onda bi valjda trebalo da znamo i visinu donacije, i ta donacija ima neki porez ili da je oslobođena od poreza. Naravno da bi trebalo da znamo. Dakle, onaj koji je na vrhu vlasti, on odgovara onima koji su ga izabrali za sve. I kad si doveo, i koga si doveo, i zašto, i pošto je, i čak za niz ličnih stvari koje inače običan čovek niti želi, niti treba da polaže bilo kome račune. Dakle, nejasno je zašto toga nema, ali to će tako i ostati. Narod se neće ni pitati ništa. Gospođo Popović, jedna od tema koja je indukovala brojne javne polemike, a i vi ste bili jedna od učesnica u tim polemikama, jesu ti famozni prepisani doktorat. Najpre, htio bih ovo da spitam, nekako se tiče utisak kao to je, ne znam, 3, 4, 5 doktorata, nije baš toliko mnogo i tako da. Je li zaista tako? I koliko su oni zapravo opasni za jedno društvo i za jedan sistem obrazovanja, kakav je naš? U svakom sistemu obrazovanja ima plagijata. Svi fakulteti sveta, uključujući sada i naše od skoro, imaju programe za otkrivanje plagijata. Dakle, mi kad dobijemo rad, on se propusti kroz taj program i mi dobijemo tačno koji je deo, ako je, koliki je procenat prepisan u kom poglavlju i tako dalje. Takvi radovi se automatski odbijaju. Dakle, to je toliko svetska pojava od kad je interneta i copy-paste opcije da se sve fakulteti od toga štite. I ja lično, poznajući rad na mom fakultetu, mi značajan broj doktorata dolazi u sumnju, ispituje se i neki bivaju odbačeni. I to je jedna najnormalnija procedura. I to, ja mislim, nikakav problem. Ovdje se problem postoji u tome da ministar bude plagijator. To je problem. Ili predsjednik opštine Novi Beograd. Dakle, neko ko je funkcioner, koji predstavlja državu, pa ne možeš ti istovremeno budeš ministar koji štiti. Dakle, niko ne sme da krade, a ja smem da pravim intelektualnu krađu. E, pa ne može. To ne može. To je ono što je političko pitanje. U celoj toj priči, kada se to u Nemačkoj desilo, Angela Merkel je reagovala tako što je rekla, pa nisam ja tog Cugutenberga pozvala ovdje da mi piše doktorate, nego da mi vodi Ministarstvo odbrane. Našto je ceo univerzitet, dakle, cele Nemačke ustao i ona je morala u vrlo kratkom roku da mu se zahvali. Ovdje univerzitet nije ustao i niko se nije ministru zahvalio na dosadašnjem radu. A zbog čega mislite da univerzitet nije ustao? Vi ste potpuno uvereni u to da je taj doktorat plagiran? Pa ja imam dokaze, ja sam iznali, nemam ja uverenja, imam dokaze. Dakle, nije stvar da verujem, nego da crno na belo objavila tačke sve u politici, da vidi ceo sve, da može ceo sve da proveri linkove, odakle, kada, kako. Ali moram da vam kažem, čak i u vremenima kada je univerzitet bio pod jakim pritiscima i pod velikom kontrolom, recimo Jugoslovenske levice svoje vremena u vremenu Slobodana Miloševića, uvijek je bilo fakulteta koji su imali dovoljno energije i snage da se pobune, da drže taj neki nivo univerzitetske pobune i hrabrosti. Ili možete da uporedite to vreme tada i ovo vreme danas? Mi smo se onda svi nečemu nadali. Dakle, potpuno je druga bila energija. Mi smo tada bili u stanju, recimo, da napravimo naučno-nastavno veće na kome smo naterali sve one koji su bili za Miloševića, da fakultet ekonomski izglasa da mi podržavamo studente. To je danas apsolutno nezamislivo. Dakle, a zbog čega, gospođo Popović, zbog čega? Smatrate li da takav sistem savršene kontrole postoji ili tu možda ima još nekih razloga koji nisu baš tako direktne veze sa... Osnovni razlog je što nemaš čemu više da se nadaš. Što je sve već zamenjeno. I šta sad? Sad ja treba ponovo da izađem na ulicu, pa neću. Zašto?
Dakle, istrošena je ta energija, nažalost, a niko ne nudi ono što je, da kažem, ono što kažem, dakle, glogov kolac, da se ubije ta partijska država. To niko ne govori. To je ključ cele priče. To kad rasturite, onda sistem počne da se raspada. Apsolutno, taj korupcionaški, burazerske države, to onda počinje, ali ste ga udarili na ključno mesto. Dok toga nema, pa sad ja zbog neka tri doktorata da se ja izlazim, da se ja zameram. Znate već, sad se javljaju razne. Drugo, od 5. oktobra je najveći deo ljudi i uključen u neke vlasti, u neke tako da se... Tako da univerzitet, nažalost, se nije pokazao kao neki borac za slobodu. Ministar je najavio formiranje komisije koja će se u budućnosti baviti validnošću, proverom validnosti doktorata. Da, taj isti ministar je rekao, kad je posle tog prvog objavljivanja plagijata, kad je gospodin Vučić rekao, ništa gluplje nisam čuo, taj ministar je prvi na to klimao glavom toliko energično da je na taj način izgubio poverenje akademske struke da on to zaista misli. Dakle, ali isto tako izašao i rekao da je doktorat gospodina Jovanovića, rektora Megatrend univerziteta, nepostojeći. Pa jeste to, ali to nema veze sa suštinom. Ovo je politika. Dakle, jedno je univerzitet Miće Jovanovića, što je privatni univerzitet, a drugo je kad jedan ministar bude optužen za plagijat. Dakle, ovo je univerzitetska priča, a ovo je politička priča. Jedna akademska i jedna. Kad smo se već vratili na trenutak u prošlost, upravo preko sutra biće obeležena 12. godišnjica atentata, ubistva prvog demokratski izabranog premijera Srbije, Zorana Đinđića. Pa sam želeo da vas pitam, gde danas vidite Srbiju u kontekstu te gravitacije ili tog puta kojim je Zoran Đinđić kao premijer vodio Srbiju? Pa, mi smo od početka imali jedan veliki problem u odnosu na ove druge zemlje u tranziciji koje su uspele. Dakle, sad pričamo o Češkoj, Slovačkoj, Poljskoj, pa i Mađarskoj. Ovo Orban, to je izlet u nešto bez veze, ali Mađarska je napravila dobre temelje. Zašto Srbija nije uspela barem toliko koliko Poljska, Češka? Pa nije uspela zato što ovde, čak i u doba Đinđića, nije bilo nikakve reformske energije u narodu. Đinđić je bio ta energija. On je svojim, dakle, angažovanjem, nekim vizijama, neki sam se slagala, neki nisam, ne, to nebitno, ali je pokazivao odlučnost da se ide u promene. Narod to nije sledio. Da je narod išta sledio, da je bilo ta energija unutra, pa ne bi tako lako Vojislav Koštunica to jednim pokretom ruke izbrisao sve što je Đinđić skoro uradio, skoro sve. Dakle, nažalost, to je bio propao pokušaj i posle svih ovih stvari sada zaista nema reformske energije. I zašto onda univerzitet ne reaguje? Pa ne reaguje. Kao i niko. Da li je to isto ono odsustvo energije koje postoji danas? Da. I govorim ne samo odsustvo energije, već i otporima. Pa da. Apsolutno to. Ali ono što su dve dobre stvari u svemu tome, od prvog dana se ponavlja ista priča, da su sve reforme u Srbiji sproveli MMF-a, kasnije to preuzela i Svetska banka, kasnije sad preuzela i Evropska unija. Dakle, ništa u ovoj zemlji, nijedna reforma nije doneta zato što je neko unutra rekao mi ćemo sada to da uradimo. Dakle, ništa nije razgrađeno, partijska država se jačala, da ne ponavlja milion puta, i vi sada, naravno, na svim tim mestima imate strašne otpore. Da bi to razrešio, reforma ide od ozgo, ali od ozgo, sa vrha vrha. Dakle, tamo, pa tek posle. Da bi ljudi videli da je to ozbiljno. Inače, dok ja ne vidim da je ozbiljno, naravno imam hiljadu načina da pravim obstrukciju, kao i svi. I to verovatno i radim. Svesno ili nesvesno. Pred nama je rubrika Twitter Q u kojoj naši gledaoci postavljaju pitanje našim gostima posredstvom društvenih mreža ili komentara na našem web sajtu www.n1info.com. Evo prvog. Šta mislite o politici Saše Radulovića? Mene Saša Radulović nikada
nikada mi nije bio uverljiv, nikad je bio bloger, ni kad je bio ministar, a boga mi ni posle toga. Jedan od osnovnih razloga za to je svakako slabo poznavanje ekonomije, to moram da kažem. U jednom se slažemo, u jednoj rečenici, da je potrebno osvojiti ekonomske slobode, to se apsolutno slažem. Ali njegova druga rečenica, strani investitori su budalaštine. Pa ne može da bude budalaština bilo koji faktor u tome, i to naročito onaj koji će ti donese najveći broj stvari koje ti ovde nemaš i koje je omogućio svim ovim pomenutim zemljama da se razviju. Tako da, na neki način, eto, to mislim. Da li su ove mere štednje dovoljne i šta će biti ako ne bude rasta prihoda? Ove mere štednje nisu dovoljne i, nažalost, već ovako, pošto nisu dovoljne, već su produžile na 2018. godinu neophodnost da se reforme nastave. Šta profesorka misli o vladi Demokratske stranke u senci? Na to smo čini se da već odgovorili. Šta ste želi da kažete o smanjenju plata i penzija kod Olje Bećković? Kada je emisija skinuta? Trebalo je da budete gost? Pa upravo to. Da ove mere kako su napravljene nisu dovoljne i da će da produže stvar. Prvi put kada je Fiskalni savjet izašao sa prvim predlogom pre 3 godine da treba za 10% smanjiti sve plate i sve penzije, tada taj predlog naravno nije bio prihvaćen. Sad sledeći je morao da ide na 15 i 20%. Sad je došao na 30 koji su neophodni, a sprovedeno je polovina od toga. Oslobođeno 1 milion penzionera. Ja zaista mislim da kada pomešaš ekonomiju i politiku, da će ti isti penzioneri još godinu dana živeti još gore. To je posledica toga. Šta mislite o budućnosti Evropske unije? Ja ne mislim na taj način. Ja više mislim o Srbiji i Evropskoj uniji i mislim da kada bi me sutra neko, ne mene, nego sutra kada bi Srbiju neko pitao, hoćete da uđete, izvolite, ja bih rekla hvala, ne. Zanimljiv odgovor, zbog čega? Zato što je to jedna birokratska institucija koja će od nas zatražiti da priznamo Kosovo. Dakle, i vidim veću štetu za Srbiju, kako je ja vidim, nego što vidim koristi. Ali ja vidim drugu korist od Evropske unije. To nije članstvo, nego ovaj proces pridruživanja, ono što sam rekla, da nikada 5000 reformi ne bismo sproveli i nećemo sprovesti ukoliko nas oni ne budu tukli štapom po glavi. Dakle, ti štapovi su to, pošto nema unutrašnje energije, korist od Evropske unije, od članstva ne vidim apsolutno nikakvu. To je zanimljiva tema koja će se vratiti nešto malo kasnije. Među vremenom, evo još jedno pitanje, to je poslednje u rubrici Twitter Q. Kakav je vaš stav o pravima LGBT populacije? Ja zaista mislim da, ako sam liberal, a jesam, da je to potpuno jedna stvar koja je i legitimna i slobodna i nemam ništa protiv toga. Ono što ja mislim da je veoma sporno, to je pravo na usvajanje dece. Zato što zaista mislim da dete treba da se odgaja na jedan drugi način. To je moje duboko uverenje. Dakle, o samoj populaciji ne mislim ništa. Ni loše, ni dobro. Mislim da treba da postoje okej. Hvala vam. Vratit ćemo se razgovoru za koji minut. Хлеба тонуса, продукт по лицензии Российской Академии Наук. Analife, moja bolnica, MaxLift facelifting, hirurško zatezanje kože lica i vrata, laserska liposukcija u lokalnoj anesteziji, vaše grudi, podizanje, smanjenje, povećanje mentor protezama i sve ostale najsavremenije operacije u oblasti estetske i rekonstruktivne hirurgije uz nadzor dr. Veliša Arsića. Sve to u bolnici Analife u mirnom kraju Zemuna. Analife, moja bolnica.
u srcu Kraljevske banje Koviljače, Wellness i Kongres Hotel Royal Spa sa 4 zvezdice, Wellness Center, zatvoreni bazen sa hidro i aeromasažom, finska i ruska sauna, tursko kupatilo, fitness sala, relax zona, spoljašnji džakuzi, masaže lica i tela, kongresni centar, udobne i komforne sobe. Kvalitet vašeg odmora je vaš izbor. Izaberite najbolje. Hotel Royal Spa Banja Koviljača. Svi zajedno udruženi možemo da stvorimo bolje uslove za našu decu kao jedan dobro organizovan tim. Tim koji je posvećen današnjim generacijama mladih, a time i budućnosti našeg društva. Učinite i vi danas nešto važno. Prijavite se u vašoj banci za uslugu Direct Debit i redovnim mesečnim donacijama uložite u bolji život dece. Pridružite se timu koji igra srcem. Tonus krekeri. Zdravije pečenija s vami va vseh abstajateljstvah. Danica Popović, profesorka Ekonomskog fakulteta, gošća emisije Pressing televizije N1. Gospođa Popović, malo čas ste pomenuli Evropsku uniju, izneli nekoliko zanimljivih stavova, pa u tom kontekstu sam teo da spitam sledeće. Rekli ste da, naterala nas je Unija da reformišemo sebe, barem u meri u kojoj to jesmo, i bit će još reformi i to je u redu. Ali čini mi se da mnogi građani, kao i vi, razmišljaju o tome da je tu u isto vreme da se paralelno događa jedan proces političkog mrcvarenja Srbije i da ima dosta političkog cenkanja. To deo vašeg uverenja, osim ovoga što ste rekli da je Evropska unija jedna birokratska tvorevina? Za mene to nije mesto gde bih volela da vidim Srbiju. A te biste volili da vidite Srbiju? Pa dobro, ja bih volela da vidim kao neku nezavisnu zemlju koja ima specijalne ekonomske veze, ekonomski kao Norveška što ima sa Evropskom unijom. Dakle, postoje te mogućnosti. Ono što ja ne mogu da uradim, ja da to tražim od njih, jer oni to naravno Srbiji nikad neće dozvoliti. Zato mislim da je najbolji ovaj polubrak, kako bi to rekli, ono, verenička veza do ulaska u Uniju. Verenički prsten, ali bez braka još uvijek. Jeste, i tako da idemo tim putem, pa kad dođe do braka da se razine. Na šta mislite kad kažete oni to Srbiji neće dozvoliti? Na koga mislite? Na Evropsku uniju? Na Brisel? Da. Pa da, pa oni će... Kako mogu da nas nateraju da uđemo u Evropsku uniju? Na koji način će nas... Ne, mogu da nas nateraju da uđemo. To ne, ali sve ostalo sam toga. A da odemo dalje? Pa ne mogu ni to. To nije mu interesu. Mogu, ali nismo bitni da bi se oni baš bavili nama. Nije na jedan način. Tako da je ovo za sada za Srbiju odlično. Imaš nekoga ko te vuče u reforme, ko će da napravi od tebe jedno civilizovanije mesto nego što jesi danas, a da onda ti sutra kao takav civilizovani njima kažeš hvala, prijatno, doviđenja. A gde vidite onda tu snagu kojom se rukovodi ova vlada i ona prethodna u toj ideji gravitacije Srbije ka Evropskoj uniji? Pa, znate kako, ako ima podršku njihovu, onda ima i na neki način bolji status u MMF-u. Dakle, ti moraš da imaš podršku sveta. To svakako da... I onda, naravno, ne dolaze pare za opozicione medije, kad je ovako, kad smo u ljubavi s Evropskom unijom, dakle, jedna divna atmosfera za partiju na vlasti. A kad ste pomenuli medije, kakva je vaša percepcija stanja u medijima? Vi ste se dosta u vašim kolumnama bavili medijima. Evo sad imamo i ovaj slučaj sa novinarkom Brankicom Stanković, koja je tražila da joj se povuče obezbeđenje, jer je po njenom uverenju to i bio cilj kampanje koja se u ovom trenutku protiv nje vodi, kako kažu u Insajderu. Tragična situacija da jedna emisija o sportu ili fudbalerima ili bilo čemu bude tabu tema bilo gde. To je zaista jedna ogromna tragedija. Te stvari, ali to je zbog toga što ne funkcioniše sud, zato što u ovoj zemlji postoji taj ogranak, pa trljak četvrte grane vlasti što su mediji. I dakle, jedina Brankica Stanković umjesto suda, umjesto svih ostalih u ovoj zemlji, iznosi neke stvari na istinu. Pa to je, priznaćemo, užasno smešno. Da nije tragično, pa stvarno da čovjek se iskida od smeha. Mislim, a ona naravno
svaka je čast kako izdržava ovolike godine sa takvim uverenjem. Ja zaista ne mislim da bih videla smisla da izdržim toliko koliko je ona izdržala, baš. Moram da kažem. Pomenuli ste sad državne organe, sudove i tako dalje. Predajete na ekonomskom fakultetu, niste profesor pravnog fakulteta, ali sigurno sam da pratite šta se događa u pravosuđu. Ako pogledate duboko u ono što se događa u pravosuđu, šta vidite? Pa ne vidim ništa. Zato što ono osnovno što treba da se uradi jeste da vi dobijete sistem koji štiti svojinu. To je osnova. Dakle, u ovoj zemlji svako ko bilo šta posjeduje, ako vam ja nešto prodam, vi ste meni dužni te pare da mi date odmah. I ako mi ne date, vi ste lopov i idete na sud zato što mi niste vratili. To je pravna država i gotovo. I vi ne želite da vas niko nazove ovako ružno kao što sam sad ja i zato ćete vi to odmah da uradite. A znate dobro da ako to ne uradite, da u roku od 15 dana može nešto da vam se desi. I kad imate takav ambijent, onda ću ja da pristanem možda da imam firmu privatnu. Ja pre toga mi ne pada na pamet. Da li je to deo razloga zbog kojih, a vidim da se i ministri u vladi žali, nema domaćih investicija. Zapravo, nema domaćih investitora, nadamo se nekom dolasku brojnih stranih sa džakovima para koji će otvarati radna mesta. Pa nema i neće ih ni biti. Zato što je osnovna je zaštita svojinskih prava. Osnovna. Vi ovde ništa ne znate. Zakon novi o izgradnji uopšte ne definiše svojinu nad zemljištem. Šta će tu da se desi? Znači, ja mogu sada da kupim objekat, ispod mene zemlja nije moja i šta ću sada da radim? Može znači da je... Razumete, u takvim uslovima, zaista zašto da ne odem u Rumuniju gde je to sve sređeno? Da odem u Bugarsku gde je isto to sve sređeno? Pa ako su mogli Rumuni i Bugari, ja stvarno ne vidim šta nama toliko fali da mi to ne možemo da uradimo. Hajde da kažem nešto kritično i o privrednicima. Da. Evo, horski su pevali, samo nam dajte dobar zakon o radu, to je najveća prepreka za zapošljavanju. Evo. Dobili su zakon o radu sa kojim su zadovoljni. Vi ste rekli da je zakon dobar. Da su radne mjesta. Pa ne može bez ambijenta. To je ona osnovna bila priča. To je dobar korak. To je korak u dobrom pravcu. Ali pre toga tebi trebaju svojinska prava, treba ti taj ambijent. Dakle, to sam isto vremeno kad sam pohvalila, sam upravo to rekla, da je to nedovoljno i nedovoljna mera u dobrom pravcu. Imam još 2-3 minuta, imajući u vidu da nas sad gledaju naši gledalci u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj. Hteo sam da vas pitam, kako vidite regionalnu saradnju? Da li je po vašoj proceni i dalje politika najveća prepreka nekom ozbiljnijem nivou ekonomske saradnje u regionu ili su to možda nekompatibilne ekonomije, nedovoljno ozbiljni, zreli privrednici, kompanije? Pa ja nikad nisam videla zbog čega bi se ta saradnja bila toliko važna. Niti oni imaju nešto nama da ponude, niti mi imamo šta njima da ponudimo. Pa evo recimo IDEA ili Agrokor su investirali nekoliko stotina miliona dolara u Srbiju. Jesu, da, uz investicije. Građani Srbije rade pa u objektima IDEA. Pa da, rade, pa šta? Mislim, to je smisao. Pa dobro, ali oni će da rade ako imaju interese i neće raditi ako nemaju interesa. Što sad tu država da se meša? Mislim, država treba da služi, da napravi ambijent i da nas ostaje na miru s kim će ko da radi. A sada udruživa, zašto da ne vidim? Ne vidim da se država svoju ruku stavlja pa da ona meni pokazuje gde ću ja najviše da zaradim, ja to neću. Zato neće da dođu. Zato što će on meni da odredi da li je ovo dobro za meni ili nije. Ostaje me na miru, valjda znam, ako imam 18 godina plus 100 koliko god, da znam valjda šta hoću i šta neću. Dakle, država da se makne iz privrede. Evo da iskoristim ove posljednje trenutke emisije da vas pitam nešto vrlo konkretno, pošto ste ekonomisti, bavite se i najobičnijim životnim pitanjima. Tako kažem, uskoro je poskupljenje struje, iako vlada vrlo diskretno govori o tome. Ministar energetike rekao nemojte spekulisati, a manje više nije nepoznato da će ono se vrteti oko 15%, možda malo manje. Šta ono može da prouzrokuje? Može li da prouzrokuje inflaciju, više cene u drugim sektorima? Šta možemo da očekujemo po vašoj proceni? Znate kako, inflacija dolazi od toga što ja mogu da platim. Dakle, ako svi povećaju cene, a niko nema para da plati, oni će morati cene da vrate.
recimo, dolar depresira 20% cene u Americi na 1% inflacije. Dinar depresira 5%, inflacija 15%. Pa nema veze to. To apsolutno nije, nema korelacije između toga. Ukoliko se povećaju plate, ljudi budu imali para, bit će inflacija, ukoliko ne, trošit će manje struje, nažalost, i to nam je sudbina. To je to odricanje o kome pričamo, to mora. Još jedno pitanje na kraju. Ako može se da ili ne, da li Srbija u ovom trenutku ima tu famoznu makroekonomsku stabilnost po vašoj proceni? Ne. Nema? Nema. Nema i neće dugo još imati. Možda 2019. ukoliko zvezde budu na našoj strani. Dobro. Umeđu vremenu ćemo pogledati još neke druge faktore, ne samo u zvezde. Hvala vam na vremenu koje ste posvetili gledalcima televizije N1. Danica Popović, profesorka ekonomskog fakulteta i članica Centra za liberalne studije, gošće Presinga. Ostanite uz N1. Prijatno večer. Brzo prošlo. We'll be right back.